Gledao sam barokne fasade na bulevaru Svetog Mihajla, londonske mostove i Rialto najveličanstveniji. I svuda šaputah samome sebi da si mi ti jedina istina i da ja po jednom velikom krugu dohodim tvojoj lepoti. Pronosio sam tvoj mir i tvoju ljubav od Morave do Temze. I kad sam se radovao, i kad sam na daleke ulice, kao ranjena ptica pao, nikad, nikad te, mili moj, nisam zaboravljao. Vodile su me tvoje mirne i krupne raške oči. I čega god se dotakoh, dobilo je tvoju boju, utišanu kao limski pejzaž. Od žute oravnice, svele trave, kamenja i belog oktobarskog neba. Sad, naslonjen na jedan beli prozor, uivičen crnim ramom gradskih krovova, slutim nečiju ruku ohrabrenja na mome uzanom ramenu. To mi se ti preko stotinu daljina smešiš, siroti moj anđele iz Mileševe. Hristos vaskrse, vajcino vaskrse, rođeni moji. Dobrodošli u emisiju Blagovesti na velika zvona. Danas blagovestimo pesmom, radošću i osmehom. Evo, upravo ovako kako sam završio u pesmu moga blažene uspomene prijatelja Svetislava Svete Mandića, Beli anđeo. To mi se ti preko stotinu daljina smešiš, siroti moj, anđele iz Mileševe. Ko nam to pokrade osmehe? Ko nam to pokrade radosti? Ko nam to krade ushićenja, radosne uzlete nebu i sebi, svojima bližnjim? Ovaj bezdušni, surovi, nemilosrdni svet, prepun zala, pakosti, mržnje, sukoba. Ali danas ćemo, evo, unat svemu tome, iako po drevnoj srpskoj izreci inat je rđav zanat, ali nekada se zlu treba inatiti. Kako bi rekao Nikola Tesla, čini dobro, neka se zatrese vaseljena, neka se uznemiri kosmos. Dakle, hajde osmehom, radošću, lepom reči, reč je tvoračka, reč je tvorila svet, reč je ime za Gospoda Hrista. Kako čitamo na Vaskrsu? U početku beše reč, reč beše u Boga, i Bog beše reč. Hajmo tom rečju da radujemo sebe i druge i svu tvar vidnu i nevidnu. Pa ćemo danas, evo, posle ove pesme kao uvod, ući u srpski psaltir. Pogađate, naravno, to su molitve na jezeru Lelijskog sve sunca, koji odoleva i koje je blago, tiho, nežno, životvorno i životodavno, ne kao ovo koje prlji ovih dana, gledam jutros ovde sa moje terase, lipe, klonulo lišće, uvrnulo se, malaksalo. Takvi smo i mi danas, klonuli, tužni, malaksali, sprljeni, sprženi. E zato ćemo sada podignemo napon, da podignemo sebe ka Bogu i živim nebesima i da čujemo prva tri psalma srpska neuporedivo lepša, sadržajnija, poetičnija. Neka mi oprosti psalmopevac David i drugi psalmopevci, ali srpski psalmi molitava na jezeru su nešto što prevazilazi sve što je dosad ispevano u molitvi i pesmi hrišćanskom, a osobito pravoslavnom, a osobito srpskom svetu. Slušamo Svetog Vladiku Nikolaja i tri početka molitava na jezeru.
Gospodu se pomolimo, Gospode, pomiluj. Kome to gleda netremice kroz sve zvezde na nebu i sve tvari na zemlji? Zakrijte oči svoje zvezde i stvari. Ne gledajte na gotu moju. Dovoljno me stid peče kroz moje oči. Šta imate da vidite? Drvo života koje se smanjilo u trn na drumu, te ubada i sebe i druge. Šta drugo nego plamen nebesni, zaronjen u blato, te niti svetli, niti se gasi. Orači nije glavno vaše oranje, no Gospod što gleda. Pevači nije glavno vaše pevanje, no Gospod što sluša. Spavači nije glavno vaše spavanje, no Gospod što bdi. Nije glavno nešto vode u škaljama oko jezera, no jezero je glavno. Šta je sve vreme ljudsko do jedan talas, što opasi vreo pesak na obali, pa se pokaja, što ostavi jezero, jer presahnu. O, zvezde i tvari, ne gledajte u mene, no u Gospoda sa očima. On jedini vidi. U njega gledajte, vidjet ćete sebe u domovini svojoj. Našto vam gledanje u mene u sliku izgnanstva svoga? U ogledalo svoje žurne prolaznosti. Gospode, lepi ubruse moj, optočen zlatnim serafimima, spusti se na mene kao veo na udovicu i pokupi suze moje kojima vri žalost svih tvojih stvorenja. Amin. Gospode, lepoto moja, dođi mi u goste, da se ne bih stideo na gote svoje, da se mnogi žedni pogledi što padaju na mene ne bi vraćali doma žedni. Slava Bogu. Ovo je prvi psalam. Slušamo drugi. Kome to postavi u ovaj crvenjak? Kome zavali u prašinu da budem sused zmijama i ručak jastrebima? Kome surva sa gore visoke da budem saputnik krvnicima i bezbožnicima? Moj greh i tvoja pravda, Gospode. Od postanja sveta proteže se greh moj i brži je nego pravda tvoja. Brojim greke svoje kroz ceo život svoj i kroz život oca mojega tja do početka sveta i kažem, zaista pravdi gospodnjoj ime je milost. Rane svojih otaca nosim na sebi, rane koji sam pripremah dok u njima bejah, pa su se sada objavile na duši mojoj kao šarena koža na žirafi, kao plašt o zlih skorpija što me kolju. Aman, Gospode, otvori brane nebeskoj reci tvoje blagodati i očisti me od gube, da bi bez gube smeo izgovoriti ime tvoje pred ostalim gubavcima, a da mi se ovi ne narugaju. Podigne me bar za jednu glavu iznad truležnog mirisa ovoga crvenjaka, da uzdahnem nebeskog tamjana i da oživim. Podigne me bar za jednu palmu visoko, da se ja mogu nasmejati zmijama što jure za mojim petama. Gospode, ako ima i jedno dobro delo na zemaljskom putu mome, radi njega jednog izbavi me
o sapotništva krvnika i bezbožnika. Gospode, nado moja u očajanju. Gospode, snago moja u nemoći. Gospode, videlo moje u tami. Metni samo jedan prst na čelo moje i podići ću se. Ili, ako sam isuviše prljav za prste tvoje, Gospode, veži me jednim zrakom iz tvoga carstva i digni me. Digni me, miloštvo moja, iz ovog crvinjaka. Amin. I ajmo treću molitvu i treći psalam srpski da čujemo. Gospodu se pomolimo, Gospode, pomiluj. Ima li dana iza tvojih leđa, čoveče, koji bi želeo da se povrate? Svi su te privlačili kao svila i ostajali za tebe kao paučina. Kao med dočekivali su te kao smrad, ispraćao si ih. Svi su prepuni obmane i greha. Gle, sve bare pod mesečinom liče na ogledala. I svi dani obasjani tvojim lakoumom liče na ogledala. No, kad si koračao s jednog na drugi, lažna ogledala su se razbijala kao tanak led pod nogama i ti si gacao po vlazi i blatu. Može li dan kome su jutro i veče kapije biti dan? Gospode svetlosni, za jednim danom čezne duša moja, rastrzana obmanama. Za danom bez kapija iz koga je potonula u smenu seni. Za danom tvojim, što nazivaju danom svojim, kad bejah jedno sa tobom. Ima li sreće, čoveče, iza tvojih leđa, koju bi želeo da se povrati? Od dva zalogaja iste slasti, drugi je otužniji. Od jučerašnje sreće, iznete na današnju trpezu, ti okrećeš glavu sa dosadom. Dati su ti samo trenuci sreće, da te ožaloste sećanjem na pravu sreću u nedrima neizmenljivo srećenoga. I vekovi nesreće da te probudi iz bunovne samsare obmana. Gospode, Gospode, jedina srećo moja, spremaš li konak za ugruvanog palomnika tvoga? Gospode, mladosti moja nestariva, tebi će se okupati oči moje i zasjati sjajem nad sunčanim. Suze pravednika ti brživo zbiraš i njima svetove podmlađuješ. Amin. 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 Slava ti, Gospode, na velikom daru koji si dao srpskome rodu. Lelijsko sunce, lelijski zlatousti, besednik i pesnik. Sveti Ava Ćelijski, Justin, govorio je: srpska duša je vekovima mucala, saplitala se, da bi kroz usta zlatoustog Nikolaja gromoglasno progovorila i propevala. Evo, čuli smo tri rukoveti iz njegovog slavnog dela Molitve na jezeru, koji ima stotinu ovakvih rukoveti. Čitaćemo ih počesto, da obradujemo sebe i druge u ovom teškom vremenu da su nam pokrali naše radosti, naše ushićenja, naše osmehe, da su nam pokrali sunce iz očiju,
gde su nam poklali vedrine sa naših lica. Surovi, bezdušni, okrutni svet današnjice. Tuku, kakve atomske bombe. To je šala prema onome što gledamo na ekranima naših televizora, na displejevima naših mobilnih telefona, računara. Tuku kao granatama, kao višecevnim bacačima, ali gde? Pravo u naše srce, naše duše i tu prave strašne pećine, jame, rovove, rupe kojima mi tonemo, kojima se pati i zapati svaka gamad koja reži i preti čeljustima iz tih rupa jadnog čoveka koji danas pluta i bludi ovim svetom, bez kompasa. Čoveka bez nade, bez ljubavi, bez sreće, rekao bih, i bez istinskog pravog života. Jer Gospod je za sebe rekao, ja sam istina, put, istina i život. Nema drugog puta, nema druge istine i nema života drugoga osim sa Hristom. Držimo se Hrista, rođeni moji. Držimo se puta istine i života. Njim samo možemo ići. Sve drugo je bespuće i stramputica. Evo, pokušao sam, hteo sam da sa ova tri psalma i onom početnom pesmom o belom anđelu, lepotanu, srpskom, najlepšoj ikoni i najlepšoj fresci za koju svet zna. Ne znam da li ste znali da iz jednog velikog kosmičkog centra sa planete se emituje u kosmos, u svemir, putem satelita, putem naprava, upravo ova freska u neke beskrajne daleke svetove, galaksije, da ako bi nekim čudom se pojavio život odnekle, da uhvati taj signal i da zna da postoji još jedno ostrvo života na planeti i da je ta freska upravo identifikacija čoveka, on je uzet kao ikona čoveka i ljudskog lika, kao znak prepoznavanja naše civilizacije, kulture, umetnosti i čoveka po duhu i po telu. Beli Mileševski anđeo na grobu Gospodnje. E, tom pesmom smo počeli u današnju emisiju i završili je, to mi se ti preko stotinu daljina smešiš, siroti moj anđele iz Mileševe. Smeši se, smeši anđele naš. Smešimo se i mi, braćo i sestre. Za Gospoda Hrista Ava Justin piše, nikada se nije smejao, uvek je bio nasmejan. Svucimo sa obrazine svoje tugu, mrak, žalost. Smejimo se. Jovan Dučić je rekao, osmeh je zora tela i duše. To je najveći doživljaj duševni u materiji. Smešimo se molitvama, smešimo se lepim rečima, dobrim delima, vrlinama i budemo srećni. Iznad svega budemo radosti. Radost je osnovna nota i poruka pravoslavlja. Želim vam beskrajnu radost, večne osmehe na licu i u srcima, radost neiskazanu. Neka ste Bogom blagosloveni. Amin.